časi mogu biti dobro došli u NBA Brothers. Danas igramo NBA Fight, igramo Dragon Ball Xenoverse 2, igrat ćemo 5-6 fighti, koliko Ameri? Ne znam, vidjet ćemo koliko će minuta da nam oduži, u stvari, ajde odmah da rešimo, do 10 ili do 5? Do 5, pošto čini mi se da će do 10 mnogo biti. Ajde, ako bude kratko, igrat ćemo do 10. Može. Fair, pošteno. Fair, pošteno, da. Ok, naše lika nećemo da biramo, biramo ono izmenično, po tri put, kao i uvek. I hoćemo da ograničimo ono po jačini otprilike ili... Može, naprej, šta znam, ako meni pade Cyberman, a tebi padne Goku četvorka, biram opet ja. E, može. Može? Može. Znači, da ne bude... Ali opet, ako ti padne neki srednji, a tebi jači, to nećemo da menjamo. Samo ako nam padne mnogo slab i mnogo jak. Može, može. Eto, znači, tu ćemo da se ograničujemo Herkul, Ape Cyberman i ovi slab. E, može. Ajde, ja sam prvi. Ovo je naš lik. Kao što vidite, veoma smo lijepi. Inače, imamo Ultra Instinct. Vidite, malo plakast u kosu. Mađin Ultra Instinct. Pa ne bi ne uspjeli da nije Mađin. Pa ja. Da. Ajde, bira. Evo, ja biram prvi. 1, 2, 3. Opa. Sada ja. 1, 2, 3. Ovo, vjerujem pošteno. Ovdje isto biramo ono neizmenično. Ali po jedama sam. Po jedama nećemo po tri put. Evo, pa da to. Mrzno se mi. Ono, samo. Kako ti padne. Sad ćemo da vidimo koje... Podijemo koje malo tamo, ne? A? Dobro, pa man smo. Pa ko ćeš, evo, gdje ćemo mi. Moram doći. Moram doći. Ajde, 3, 4, sad. Jesi ga. Smrt. Ovo što je vrlo, gdje ćeš? Nije mi jasno što radim. Uff, eto što radim. Naj! Ovo, naj sam prosim. Ooo! A, troj, troj. Jaj, full power try. Evo, plan ima punjenje. Balje nije mogu da gledam. Nema fuck, nego si ti. Gaga. Gdje se slabo skidne? A znači? Bane tu bija ovako ne znači. Pobježimo. Oj, što mi kipu. Dobre. Ne. Jasno, vati, gledam. Gledaš, ti ima napad, gdje boga. Pobižim! Ne znam šta. To je to! Stima napad, brad! Stima napad! Vidim ga drugoči. Prati, brad. I to prati. I skida dosta jeboga. Ovo, dobra, prva pobjeda moja. Gdje da zapišem ovdje? Jedan. Ajde. Zapišite vi. Ajde. 1, 2, 3. Sel? Sel Junior. On je srednje tako nešto. Ajde. 1, 2, 3. Gle, vala, isti djavo. Nije moglo bolje da bolje. A veličine, jesmo isti sad, dali smo mu jači. Da će mi vidimo. Da je vam moj klinim veći. A moj se zjebao. Uff. Daću. Da, klinim još ti ima upri. Uvijek sam. Aha. Uvijek.
ja kao ko moj skida slavi, vidiš? Pa ja ne. Daj tvoj! Pa ja ne. Ti su ti. Fuck. Ti su nevsti, ne mogu. Ne sam svoj izgled. I pogodi me. Ja rašto to. Mene da stan nije. Pa ja te pogodio. Pa to. Zda. Ja ću vam tvoj mogu. Znaš koliko moj skida skroz malo, tvoj skida mnogo više. Pa slični su ona moj. Pa nisu, kako slični. Pa hajde sad pogledamo. Da moj mi sad tad na početku da mi se... Pa nije na početku, vidio si koliko skida. Hajde što more zajebalo. Hajde pogledaj kreline. Gdje kreline? I to je bio... Nije, no jedan je baš bio. Jedan? Jedan. Slični. Nema šta. Slični su bili, ama slični. Ne znam, a tvoje mnogo skidaš i više. Pa možda moj ima jače nova, ali tvoj ima na blast i nova zemanci. Imaš. Hajde, 1, 2, 3. Fa, jak. 1, 2, 3. Dvije pobjede, jel? Jer? A ja jedno. Ti nula. Kako nula? Ili ja slabo računam? Slabo računaš. Ajde igra. Ja ćeš. Bucko. Ja, da, la, ne mogu. Nikako ne mogu da ga dobijem. Koliko je ono spor da ne mora? E, ja se pretvori iza, bro. I to mi potrošim. Pa što je da? Gada pukam spora vakrom. Sviđa mi se ovo što sam vidio. To sam znao, ali. Nije se to vidio. Moment. Uživaj. Gas, to pobježeš, no! Auć! Au! Au! Hoće li biti, a te prvi stane MH? Kako te ne pogodi mi? To je to! 3-0! Pa nije valjda da imam 0, jebom. Joj, brate, vidi. Imaš 0 na veliku. Šta je? Ili jači? Jači, ja. Ha? Jači. A ne, veze. Što radi to? Pa evo, hajde, ja rekao jači, pa zbog toga. Jači, jel, šta ćeš? Ovo je. Jes, pa nije šta znaš. Šta mi, nikad nisi mi gledao veće šlance imaš? Nisam ti ja. Oćijem. Čavi se. Gdje koliko je moj skinao, gdje koliko to je svidao? Ja. Če, ja hvala njegov moj skinao, gdje koliko skida. Aj, izađi. Izađi pre. I malo prije isto i viće, ja pre, isti su. Isti su. 1, 2, 3. Super. 1, 2, 3. Ohohohoho, šta super, 70 i kako su tvorke? Ništa pravo. Pa eto. Kako si jedva bio ucrtani si? Ucrtani. Welcome to real life.
Da ne pričamo da ova tvoj tri put brži, jebote, ne mogu te fucknuti. Jebo, jebo, ga. Ne, da, tako ti pije, dečko. Grd, grd, nešto uradi to. Ne, ne može da mi skide, Nema šanse, jebo, tri put brži. Ja što mi Dragon Freeze. Jaj, što je lijep ulazak u klip. Brate, ništa neće da uradi. Ako neće, pa ću da ti čuti. Ja da, ne, ide misa. Vidiš? Gotovo! I pet! Nije što ne stiži. Aj bre, one, one! Pocijepa me! Koliko je ovo? Ja sam ne znam, četiri onak. Ja ne znam. Nismo računali. Četiri dva, tri. Daj mi, brate, neko normalno! Jedan, dva, tri. Maš, a ti skredi kak' i može jebote. Što je? Pa šta stajemo, ja ću ti pocijepam. Pa koji ti je po? Pa, da. Kule, ne. Fajn u form. Ajde sad bira početka, ideš kule. 1, 2, 3. Moving out! Pa, ajde, dobar što ovi. 1, 2, 3. Dobar. I ta dobar. Što me ovdje? Jaj, trži ga sad. Hoće me, hoće, je. O, da. Zabravio si, je. Aj, čovjek se pomoći. Baš mi se tu je. Pa ja stavi birti da piješ, da čekaš. Daj, eww! Penj, gotova. Da. Daj! Čaj ću. Da, gdje? I ne ubi. Zgleda da hvatiš, čur. Minuta, to je to. To je to. Kada će to? Kada će to? Evo kvaci. Ajde, me počije. Dobro, ti si bari pesa, ja sam bari Dragon Ball, tako to. Pa ovo ti je većina u kojoj ti padnu. Pa ja. Ja si imao sreće, evo. Gdje šta ti sad džavi, vi ne odivljuje.
Ćupiću. Ajde, jel. Ajde. Aha. I to je bilo to. Demolition and Destruction. Tako da, hvala svima što ste gledali ovaj klip. Ako vam se svidio, obavezno ostavite like, share i subscribe. Peace.